Ukoliko ste pogledali jedan od prethodnih videa gde sam pričala o nekim trendovima koji se predviđaju za 2017. godinu kada je u pitanju šminkanje, lepota i tako dalje. I u tom videu ste čuli Jelin glas gde je ona pitala i zamolila vas zapravo da u komentaru napišete šta biste to voleli da pričamo, a da je slična tema u pitanju, dakle nevezano za neke trendove. I 90% vas je pisalo da biste voleli da snimamo nešto vezano za modu. Tako da, evo ja sad snimam nešto vezano za modu i ne samo da snimam, nego sam napravila i pravo malo istraživanje. Zapravo, baš sam onako pregledala dosta svetski poznatih modnih časopisa. Videla šta su to dizajneri predložili i tako dalje. Jednostavno, oni su ti koji uglavnom diktiraju trendove. A ja ću sada s vama da podelim šta je to što je predviđeno za 2017. godinu, šta će se to najviše nositi, a šta se možda neće toliko nositi. I ukoliko vas sve to zanima, ostanite do kraja videa. Ja pred sobom imam svesku, bukvalno sam zapisala sebi teze, odnosno koji su svi trendovi. Neki su mi u glavi, ali prosto ne želim nešto da zaboravim. I ne znam zaista odakle bih krenula. Tu ima i koje će biti boje u trendu, koji će printovi biti u trendu, koji odevni komadi, modni dodaci itd. stvarno ima svega. Hajde da ne dužim, evo nešto što mi onako nešto sam najvećim slovima napisala, ne znam zbog čega. Jeste jedna boja koja će onako biti prilično u trendu, a to je žuta boja. Dakle, dizajneri su nekako predložili da kada budemo nosili haljine, može čak i neke bluze, majice, sakoe i tako dalje, i odela, što da ne, pantalone, da budu u žutoj boji, da to budu razne nijanse žute, od one limon do pastelno žute. Međutim, kad smo sad tu kod boja, hajde sad da nastavim s bojama, i osim žute, bit će vrlo popularna i pink boja. Dakle, ona prava roza, pretpostavljam da će tu biti i pastelnih varijanti, od one prljavo roze do one baš ciklama. Tako da, meni se taj trend sviđa, ja baš onako volim boje, ako kada otvorite moj plakar, najviše ćete vidjeti crno, belo i tako bež, ali sviđa mi se da se malo začini nešto s nekom tako malo jačom bojom. Takođe, kada je džins u pitanju, umjesto onako klasičnog džinsa, da ga kažem, više će se nositi pantalone u nekoj bež boji, ali to da ne bude baš samo bež, kao što sad reka, neće se nositi toliko bež, a sad će se nositi. Dakle, prosto kad su samo baš pantalone u pitanju, pa i neki možda drugi odevni komadi, da nije baš, to je neka i mešavina, i bež, i sive, i maslinasto zelene i tako dalje, prosto otprilike ta neka safari boja, ajte tako da kažem. Zatim, ajde, što se tiče nekih materijala. Prethodne sezone je baš jako bio popularan pliš i taj trend bi trebalo da se nastavi. Meni se to jako sviđa, tako da ako ništa nabavite ili sašite sebi jedan dobar plišani sako koji će vam ići u sve za preko dana, mislim da je savršen, može da se uklopi dobro i za uveče, prosto nađete neku dobru boju, mislim da će to baš biti dosta nosivo. Zatim, što se tiče printova, svuda, u svim mogućim časopisima, naravno ja sam pratila online izdanja, sam videla i što se tiče revija, da kažem, što se tiče modnih dizajnera, šta su oni predložili, jeste da ćemo nositi štrafte. I to horizontalne, vertikalne, šire, uže, sve jedno, nosit će se štrafte veoma. Šta ja znam, ja volim štraftice, posebno kad su u pitanju košulje, međutim, neće biti to samo košulje, bit će to i haljine, i neke možda čak i dukse, i pantalone, i prosto onako neka odela. Ja onako često spominjam odela, mislim naravno na pantalone i sako, mislim da je to jako šik, to bi trebalo sve da imate onako dobro jedno skrojeno odelo, dobar sako i dobre pantalone, to uvek možete nositi, a onako neka malo u trendu varijanta bi mogla biti tako neka varijanta na štraftice. Zatim, nešto što je prošlog leta bilo, pa mogu da kažem da se nastavi, da je trend koliko je moglo da se nosi kasnije na jesen i na zimu, jeste da su nam ramena gola. Taj trend se nastavlja, ako je suditi po onome što da
ovde stručnjaci predviđaju. Dakle, ne mora to nužno da budu dva ramena, može da bude jedno rame da se vidi ili dva, sve jedno. Tako da, vodite dobro računa o nezi dekoltea, da vam to sve bude onako lepo, da kada bude došlo proleće i lepo vreme, možete da pokažete ta svoja lepa ramena i vrat. Tako da, osim toga, tu će biti biće popularni i prosečeni rukavi. Dakle, vidjet ćete zapravo i fotografije već, ali onako prosečeni na rukama. Dosta su se nosile i takva odela, da kažem sa koji. Sada će neke i bluze i neke košulje biti, verovatno ćemo vidjeti tako nešto po prodavnicama. Iako ja verujem da će se i oni pufnasti i zvonasti rukavi i dalje nositi, to je taj neki, po meni, pomalo boho stil koji ja jako volim. Meni se to jako sviđa, volim tako kada je nešto široko i veliko od gore. Tako da vidjet ćemo kako će se taj trend razvijati, kako će se nastaviti. Zatim, kada su u pitanju majice, pamučna majica nikada ne može izaći iz mode, dakle, jednostavno to se uklapa u sve. Možete nositi kada idete preko dana neku najobičniju šetnju, možete i uveč uz neki dobar sako ili dobre onako zanimljive pantalone ili uz neku suknju da dobro iskombinujete to sve. Međutim, majice s natpisima takođe izgleda da nikako neće da izađu iz mode, ali ono što se predviđa da će biti popularno jesu neki slogani. Što je super, zato što vi sada verovatno već znate da ima jako puno mesta, eto barem u Srbiji, gde vi možete zapravo kupiti najobičniju pamučnu majicu i odneti nekome da vam prosto isprinta na majici to što vi želite. Tako da neka to bude nešto što slikava vas, neka rečenica onako. Pretpostavljamo da ćemo takve majice i viđati u prodaji, ali što da ne možete vi sami osmisliti nešto da bude onako skroz drugačije i originalno. Zatim, nešto što će nositi, što se meni jako sviđa, jesu bele košulje. Bela košulja je onako komad. Trebalo bi možda snimiti neki video, sad mi je palo na pamet neki univerzalni komadi garderobe koje morate imati u svom plakaru. Ali, sada ne pričamo o tome. Dakle, bela tunika košulja koja će se nositi onako kao haljina. To su onako dizajneri preporučili. Meni se to baš sviđa, ja takav stil, onako to je nešto potpuno ležerno i šik, to mi se baš dopada. Znate da se prethodne sezone nosila pidžama, bukvalno one, da kažem, kao svilene pidžame, dugačke, nosile su se kao umjesto odela. Dosta žena koje prate trendove su tako nešto ponele za neke posebne prilike. E sad, nešto što će se nositi, što će biti kao neka zamena za trenč, jeste kao neki onaj tanak badem mantil, ako znate, kao oni svileni badem mantili koji prosto samo onako ih nagrnemo na ramena. Meni se to jako dopada, na primjer, uz neke majice ili haljine na bretele. Ne znam da li će ostati taj trend koji je bio popularan prošle godine, one haljine kao kombinezo, haljine sa čipkom. Meni se to baš jako dopalo i nikako nisam uspela da ga ponesem. Tako da, baš me briga, ja ću to sigurno nositi ove godine, iako bude ili ne bude u trendu, ali, na primjer, tako nešto od gore baš dobro može po meni da izgleda. Patike izgleda neće izaći iz mode, to mi se jako dopada, mislim da su one skroz nosive uz raznorazne varijante i nekako, prvo smo se čudili kako sad obući, ne znam, neki mantil ili neku haljinu uz patike, to ne ide. Naravno, ne mislim na one potpuno sportske varijante, mada ko ume i tako nešto da iskombinuje, ali znate otprilike o kakvim patikama govorim. M je udobno, ne znam, meni su prošle godine patike potpuno zamenile, na primjer, baletanke, ali ja verujem da će se taj i ženstveni stil zadržati, to isto lepo i nežno, ali svakako i patike su vrlo šik, tako da ja verujem da će taj trend da se dosta nastavi. A što se tiče štikli, najviše njih piše da će biti popularne niža peta, i to onako pljosnata, ja znam da imam jedne papuče koje sam mislila da se nikad neće vratiti u modu, baš sa tako nekom petom. Meni se to iskreno nešto baš posebno ne dopada, sigurno je udobnije od visokih potpetica, ali što se toga tiče,
tiče, jednostavno pretpostavljam, kada je obuća u pitanju, osuđeni smo na ono što nam je u ponudi. Čak se dosta piše da će biti jako, jako popularne baš neke platforme visoke. Meni se to, na primer, ne dopada, ali nekome i to stoji. Prosto vidjet ćemo koji će trend zaista da zaživi. I možda možemo zaista neke stare sandale, cipele, nešto što smo nosili pre i što smo mislili da nećemo više nositi, da možda ćemo to ipak nositi, sad ove sezone, kažem, vidjet ćemo već. E sad, kada je reč o modnim dodacima, najviše se piše o nakitu. Što se tiče torbi, vidjet ćemo šta će da se nosi. Kakvi će biti modeli, nešto nisam mnogo toga pronašla, osim što sam pronašla da će se umjesto čak i malih i velikih torbi nositi zapravo neke šik varijante, odnosno modne varijante, kao nekih, da kažem, kao klače da bude, ali za vaš telefon. Telefon je sad nešto što je kao neki mali kompjuter koji nosimo sa sobom, u kojem nam se sve nalazi, još samo da imamo tu i novac i ključeve od stana i ne moramo više ništa drugo da nosimo. Tako da sve one damice šik koje ne žele da nose neke glomazne torbe, ja volim da nosim velike torbe, iako sam mala, ali nekako imam hiljadu stvari da stavim tu i meni je to samo za telefon premalo, ali što da ne, u nekim posebnim prilikama, pretpostavljam da je prilično zgodno. Zatim, kada je reč o nakitu, piše se da će se trend glomaznih minđuša zadržati, što se meni jako dopada. Ja jako volim te velike minđuše za neke posebne prilike, mislim da su one sjajan mod i detalj. S druge strane, ogrlice, već su malo dosadile one glomazne ogrlice, znate o čemu pričam, i ni prošle godine nisu bile baš toliko popularne, neće ni ove, to će biti nešto mnogo više sofisticirano, dakle čak i više onih tanjih, da kažem, lančića, čak i čuveni čokar ogrlica koji sam ja prošle godine toliko nosila u raznim bojama, neće biti toliko nosiva, bit će neke druge varijacije na temu, ali otprilike to je to što se tiče nakita, barem što se predviđa da će se nositi, da se neće nositi. I koliko ja vidim, ja sam svoj spisak prešla, dakle ja sam sad vama rekla sve što je trebalo, prenela sam vam sve informacije. Naravno, pišite u komentaru kako vam se generalno dopadaju ovi trendovi, šta biste voljeli da ponesete, a šta nikako ne biste nosili od svega toga. I naravno, pišite u komentaru šta biste novo voljeli da snimimo, a da je tema slična ovoj. To je to, proverite šta ima na sajtu, mogu je to sama. A ja vas puno pozdravljam, do nekog našeg narednog videa. Ćao!